Vidite ovako tradicionalno. Smederevka peć. Ja. I začas, jeli? Odreza je malo kave i malo jela. Je kad ona zalije kavu, nastavila. Doviši kad ona, kad ovaj... Znači, dobro. Naučili ste ga da napravi kavu? Muro. Muro, vidi da ne verem jaj. Ne možete sve, ja. Tačno, tačno. Kad ne mogu sloda, ne skruva. Kako ono kaže naš narod Meho, kaže što nije, što se mora nije ni teško. Nije ni teško, ja. Da. Tako je. Da. Ona prava tradicionalna, kad kažu da cvrkne džezva. Ja. Bosanska kaže. Bosanska. Koja vam je to kaha u životu, ima li broja? Više, kako nam kaj, nego kosi. Na hiljade, jel da je na hiljade kahvi? Ovo ja mislim, nijedna olovka ne mere ispisati. Današnju priču vam donosim iz sela Tupkovići kod Živinica, gdje sam pronašao stariji bračni par Jahić, i to djeda Huseina i nenu Dervu. Iako oboje bez iskustva sa kamerama, jedno i drugo nisu imali nikakvih problema da napravimo životnu priču koja je protkana i srećom i tugom i bolom koju su oni podijelili sa nama. Dosta toga su nam uspjeli ispričati, ali i sami nam kažu da jedan dan ne bi bio dovoljan da sve upakuju što su u svojim životima prošli. A naravno, uz današnju priču ide i kafa nene Derve, koja je unatoč svojim zdravstvenim tegobama napravila pravu bosansku kahvu bez koje mi nisu dozvoljavali da odem. Uživajte. Selam alejk Meho. Ma ja ovako već krenu odmah. Ja sam Šadi. Ja sam Meho. Drago mi je. Ja sam iz Srebrenika, televizija Tata Brada. Ja sam iz Tupkovića. I mi smo u Tupkovićima sada. Ja, jesmo u Tupkovićima. Da, ja sam čuo još neki naziv, nešto sa S. Zašao u Časuri. Časuri, sa Č, a Časuri, Časuri. Koje je prezime, Meho? Jahić. Jahić? Imate znači Jahića ovdje? Ima. A ima i do ove Danije Jahića. Ja sam ovdje, sada rekao. Rekao ste ima Jahića, jel, i niže džamije. Ima. Može ako ima Vujruma. Jahić Husein, zvani me. Pročita ja, evo. Ajde, Vujruma. Jo, Hanuma, kod kuće? Ja, u kuću. Kako ste? Jeste dobro? Hoće se prepast Hanuma? Hoće reći, gledaj, šta je ovo, ko je ovaj? Ko je ovaj? Televizija Srebrnik. Ima li Vujruma na nam? Da. Ajde, Vujrum, ajde. Puno prijatnije unutra nego napolju. Puno je vjetar i napolju zima. Ajde, bolje. Selam alejk. Alejkum selam. Kako ste mi? Evo, dobro. Ja sam Šadi. Ja sam Derva. Derva. Ja. Pazite Dervo. Ja. Derva i Husein. Ja, zvani Meho. Zvani Meho. Jel to nešto iz djetinjstva, neko duplo ime? Ja. Da vas nisu prodali gdje na Raskošću? Nisu, nego imao oca, bilo mu ime Meho. Da. A ja, on je umro kad sam ja imao 6 mjeseci, a meni su nadili kad sam se ja rodio Husein. Aha. I kad je on umro, onda su ko starina, mene mati i neke ovaj žena, komšinice, vjerovatno, kažu uzmi dvije, kaže, nalaz uzbika je 2-6 ovaj kocke, iza koje dijete prije ufati, a nadi kaže Meho i Husein. A zabilježi kaj dobro koji je Meho, koji je Husein. Iza koje dijete kaj prije uzme, kaže da. Kocku. Aman, da sam ja uzao za Meho. Aman. Ja, i tako da, Jahić Meho. I sad mene svi znaju kao Meho. Tako je. Radio sam i u firmi, penziju zaradio, svi blagajnici, sve ovo. Sve Meho me zove, a pravo mi ime Husein. Službeni dokument. Samo službeni, ja. Husein. Ja. Meni rekoše Dervo, je li Derva pravo? Jes, Derva, jes. Nije Derveta ili nešto? Derva. Rekoše mi dole, vaš komšiluk, pa moram priznati, malo mlađi, djeca su bila, kažu,
Meho i Deva su najstariji bračni par. Ja, ja. Jesi invalid sam 100%. Žao mi je, Deva. 50 i treća godina sam i u bratu. Mašala. Ja. Mašala. Vi ste, a koliko vam je godina, Meho? Koliko vam je? Pa 50. sam na godište. 50. godište. Ja. 70. znači dođe druga godina. Ja. Ste vi, Deva, puno mlađi? Nisam, ja sam 51. oni, da. 11. 51. Ne. Treba suki donijeti. Pa ja, onda ja donijem, hajde. Navut kule, inače, ja ne cena. Da ti nama i kažete. Evo sad. Pomaže li me, evo sad? Ne pomaže, ne udara me, pa ne pomaže. Šta ćeš ja, ovaj. A moram jedno drugo, eto dostavit sam, eto sad usta da on ode ko neku tu vodu da nešta vide, gor komšija ga viče u šaktu. Preko da mi javi, ima haljina, mašinu tam, jedan uključ da pere, pomože, ja šta će. Zateko sam ga gore kako ja, rade, ja, vidio sam to da spajaju. Ja sad unio drva, kad moram spremim, kad ne verem kupimo hljeba sebi. Al malo i penzi, al šta ćeš, valja se živi. Kad baš pitala sam, kad treba nazad, gdje tam, koga načelnika, koga da pita, imam pravo, paket, kakav, šta. Ja sam 100% jedno mi papira, invalid. Kog, od kada? Od kada si to dobili to? Kako nam je sin umro, mene je potres, ovo treća godina, jel? Ja. Yeah. Kako je umro nam sin, 44. godina. O, Bože. Ja da, mene je slahirao. 74. godište. 17. dana iza nje, kad je umro, ja sam ošla u bolnicu, potresala i bila 13, 14 dana, koliko. I do sam onda pročišćavala i srce. I otada sam se mogla i obnevidla me skroz. Kaj me to 100% invalid sam. Stresno vaš pravo. I eto, nije lako, ne meram na noge svoje, isto teška mi, uzeo mi je štap, isto mi je platio 25 maraka, što je čovjek dovuku i živinica u apateki digao 5 maraka, 30 maraka, da, ali ne smerem vod na laminatu, sklizao se. Uveče, kad ustanem, izviješ kod dijete moj, i evo, kad više sjedim, ja ne mene moram ovako ustat i to je zadbe dok ne dođem do sebe, ja ni ne mene vidio sam sad kad sam ušao, ja, da je pa da izvineš da odem ili tam do WC, da. Bilo šta, ili ko ako dođe pa duže sjedim ili nešto. I onda ne smijem sa štapom, sklizao mi se, pa viče snaha, oda iz Njemačke, bratova žena. I brat mi umro prije mjesece, te dana. Moje saočišće, žao mi je vas, poklopilo vas sve, znači. Ja, sve nešto. Pretrlo je. Ja. Pa dobro, sam, kaj je moram, šta je pretrlo u životu i sana. Jeste imali, imate li još djeci? Imamo još sina i ćer. Još sina i ćer. Ja, imamo unučad, imamo. Da. Maša. Imamo i... Ja, šestara unučad. Šestara unučad. Ja imamo preunuče. Imamo od ovo što je umro, imamo dvije curice ovaj. Ja, one su male, tek je prvo stariju i 12. godina, 6. razona, treći ja. Razred, druga mala. Pa ne veraš ni njima pomoć. Nije snaha imala ništa, sarci je vek za posle, od one fabrike, što su u ciljugama napisti. Ja, onda... Pa je rodi, pa dokle, kako, šta ja znam, rodi nam tude oba dva. Da. Oba dvije snahe. Meho, Husene, Meho. Ja. Kako vi volite da vas zovu? Ne smeta vam nije. Pa mene svako zove Meho. Da, znači ja. Šta, nećete onda se, ja... Svako. Da. Ja. Kako vaše zdravlje? Ja više volim kad me zovu Meho nego... To ja sam pitao, Meho, eto onda ne bude tako do kraja. Meho, kako vaše zdravlje? Pa što se tiče zdravlja, nije za pohvalit, ali alhamdulillah, na nogama je se još pomalo, hoda se. Imao sam problema, imam i sada sa kukom, trebao sam kuk da perišem,
Ja sam pitao doktora, izvini doktore, kakve su šanse, posljedice? Kaže, nikakve. Tebe kad sleduje samo koliza ako bi perisao kuk. Ozbiljno. E, rekao, ja slatko dostajem. I tako da sam odustao, držim se na tabletama, ali trošim ove tablete neke. Koliko dugo ste već s tim probojeni? Pa, preko 10 godina. Živite. Ja. Samo je da sad, kako se ide u godine sve... Teže. Teže, ja. Ovo dok je bila haman mlađa i krvi jača, jači nisam bio, bolje nosio. A sad, jedno, možda do 20 metara da mogu ići, onda moram stat. Se kupali, moram stat. Da, da. Ili čučnut, ili stat malo, jedno 2-3 minuta i opet nastavit i tako opet. Time se služim, tako idem i u džamiju, tako po 5-6 puta da vidim se izdje džamija. Pauzirate. Ja, odmorim pa onda opet. Zato i radije krenem u džamiju. Da. Jesmo mi sada na vašoj rodnoj zemlji? Jeste, ja. Jeste ovdje se rodili i odrasli? Nijesam baš ovdje smo... U selo, jer? Jesu selo, u selu da, sam da, rođen. Da, da, da. U ovom selu. A dole gdje ova ovdje, tu sam rođen, pa su mi posle otac kupio gore jedna kuća gore. Pa su opet ostale isto kad bi otac umro, ono u tanko se živilo, mati ostala sa 4 djece, ja sam išao isto u najam, najam je mene odhranio. Ozbiljno. Predavio sam svašta, nema, samo što nije od emskog kologa pretrlo. I tako da smo sad ovdje, jer to ovo smo napravili tu živi. Mladi ste se oženili? Pa imao 20 godina. A 20 ste imali, da. Dobro, ajde, ja sam dobro vam, nekom rekao matematikom, 70 ja, manje 53, ja, rekao imali ja, ste 17, ali ja, nisam dobro izračunao. pa, u stvari nisam ni imao 20 godina. Da. 19, a možda pola 19, da sam imao moj. Je li išlo vojska, pa brak ili? Ja. Da. A ošao sam, ošao sam ja, 4.11.50. A tako otišao sam u armiju prije, jer kad sam stio u prezeće, u firmu, u Majdanpek, tada sam imao 16 godina. A malo je to bio. Ja. I nijesu me htjeli da, kad sam radničku knjižicu uvadio kad sam čerao, kaj ne moramo mi te izdat radničke knjižice, mlasi, kaj ne posjeduješ, kaj dijete. Nema. Ja, dijete. Da, je mora lika, tako i tako opričam, a sve o sebi, svu svoju situaciju opričam, mora lika, bilo na koji način. Jedino kaj da rizikuje. I tako da su oni meni u knjižicu uveli, radničkoj knjižici, godinu dana stariji. Ozbiljno. Ja, da mogu, eto, samo upast u... u grupu da se krenu ja, da radu. Ja. Jeste tu i penziju za radu? Nisam, nisam. Od tada sam krenuo u armiju. Pa onda u armiju u Hercegovini ošao raditi. Do 79. sam radio u Hercegovini, u Čapljini. Od tada sam napustio ovdje u Živince, građevina Živince. I tu sam PMZ-u zaradio, tu sam da. Do PMZ-u bio. Hanuma reče, niska, slaba penzija, ali valja... Ona je minimalna. Minimalna. 382. Ej, Bože dragi. Ja, da vidi sine, kaj ti ko dijet sum, ja unučetu, ja neče. Nema ti ko ni paradi, malo kad mogu da iznije samo enaku početka, niko... Kajem skinit pa učina, niko obrisatnik, niti imaš koga noć. Kajem znaje tu, eto, rode i podaleko one stanu ciljugama. Da. Živi.
a mi ostali vode, šći i ona duše dolamo ako se ide u lugu Rajince, to u polju kuća i uveć, kraj asfalta. I ona obavezna svojim postom, svako svoje briga, problema, kad more dođe, oto baš preknu su bili, donijeli nam eto voća, donijeli nešto malo. I što more za oni sahat, dva da posjedi, malo urodi, nešto. Pervo, odakle ste vi? Iz Gojčina. Gojčin? Ja, rodom Kalesija, rođena sam u Kalesiji duše. A, momak je Živinica, ja, ona se to potrošilo. Ja. To su pjesme bile. Ja. Rođena u Kalesiji, pa mi sati mati mi došla na materovinu svoju. Oni dovela i oca mi, on je iz Kalesije. Vi ćete im zamijeti, ja malo ovako, da su vam našali, nego gdje se nađo ste? Mi smo svjetski, pa ovdje smo se našli u Čaušićima. Na Međi. Na Međi, ja. Na Puputa. Rečišna za mojim bratom bila. A. I to je uhoda, eto bila. Da. Ja. Tetim je brat umro od kada prije mjeseca. Imala trojicu, još su sve trojica pomrli. Jeste vi mi imali braći i sestara? Ja sam tri sestre imao i pomrli su. Brata nisam imao. Vaše ovdje, zaseok i vaše selo se promijenilo za vaših života? Je li manje, je li veće? Pa manje naroda. Manje svega. Manje naroda i manje svega kao... I promijenilo je se, i komšiluk mržije, i narod, i nikom. Ja, aman, ako nije i ova situacija laka, pa se prvi i narod. Prije, bogatije je bilo selo. Da. Puno djece je bilo, puno imali su ljudi po devetero djece i jedan domaćin. Življe je bilo. Ja, življe, starije djece. A sad nema, u nas u selu ne znam, troje, četvero djece nema u zaseoku ovom času. Čini mi se sam njih istreo. Što ima, to sam onda istreo. To je bilo dok ima još troje gore. I tu dvojtro, koliko ima tu? Cure, ti Amine, ja. Ma ove se na, ove... Aha, se na, ovo, Fuadove, ja. Da. Dvoje, ja. I to je to, jedno do 5-6 djece nema više. Ja manje, ja. I ovi omladine nema. A prije dok su naša djeca bila, no, već u snozi, u školu išli tude, eto baš za naše kapije, po 20-30 lopte, golove napravi, ljudi dođu. Milina bila, sad je sve pusto, isto pusto selo, nema nigdje niko, ne mreš ti čuti ni ljeti ni zimi. Veli vakta neko prođe putem. Ja, da ti ko dođe, niđe u kuću, ma metka se nešto desi, evo brat mi umro i neko dođe. Piškom šiluka. Nažalost. Ja, no, neko. A vas, znate ko radite gore? Šaht? Ma izišao kaj nam popiši utrošak vode komšijani. Pa vidiče on, kad je danas mjerio to i popisivo, vidiče kaj ima nam u faktu kaj se vode. Pa kaj da odemo da vidimo, kaže a ja i ovaj komšija, ovdje su mi kuća odmah tu, i komšija ima pepera, smo tu u šaktu što imamo sate. A ove su dvoje osutni, samo znači ja i komšija šaktu smo bili i što sam ga ja zvao. Pa da to očistimo, da vidimo šta je. Je vam treba god, gdje jač? Evo jač pomoć. Evo tebe jač pomoć. Da zalim kahvu. Ovaj prozor. Ja, otvorna malo. Ovako? Ja, tako skruč. Evo, širo je. Ja. Hanula pravi kahvu. Ja. Jel ima, može li se svjetlo upaviti? More. Ovdje. A more i ovdje, ovako. Vidite ovako tradicionalno. Smederevka peć. Ja. I začas, jeli? Ovdje je malo kahve i malo jela. Kad on? Zalije kavu, nastavimo. Dovisi kako ona, kad Znači, dobro. Naučili ste ga da napravi kavu? Muro. Vidi da ne merem jaj.
Ne možete sve, ja. Tačno, tačno. Kad ne mogu slada, ne skruva. Kako ono kaže naš narod, Meho, kaže što nije, što se mora nije ni teško. Nije ni teško, ja. Da. Tako je. Da. Jel, moramo priznati, jel šta teže ovako sad u životu kako je i njoj je otežano hodanje i... Pa kako nije, sve je teže, i meni njoj je teže. Da. Ona još kajem srcem i ušlo mi srce skroz. Stradao, jel? Voljela je da tuši me. I ne fijeto, ošla mi iz nogu ona, neko kaj srž, neko ona, kako se tetive. Zove? Tetive? Ne, još. Jel, tetive ili arterije? Ne znam. I krvotok, jeli? Krvotok. Ja, ja, no, srž i neko, ne znam kako. A, ko što na srž? Ja, ja, kad je istrošena, kičma mi vrat, malo istroštećena. Ma sve, nešto su mi pronašli, ima i uputnici od bolnice, nešto, sva što sam voljela. Ali eto, kajem, od tada sam i obnevila, kajem i dostavu i sve oboljala, eto kajem nalaza, imam 100% invalidnica. Je li bio Dervo težak život, jeste se izradili, je li bilo teško, jeste li držali stoku, jeste li... Jesmo držali. Radili, jašta. Držali smo, kad sam ma već... Težak, jašta. Se oženio, dok se nisam bio oženio, nismo, nismo, da. Ja. Kad sam se oženio, onda bajim sam počeo domaćinski živjeti, raditi, nabavljam što nijesam znao to, nekoga upitam, nekad kupim neki savjet od nekog. Normalno, ja. Normalno. Životna škola, kako ja. Kažeš. Ja, životna škola, ona jača nek fakulteti. Da. Gdje ste služili vojsku? Prije ono bilo, kad odu pa završili? Ja, kao regrut u Somboru. Ozbiljno? Ja, a u prekomandu u Zemunu. Zemun. Znači, cijelo vrijeme ste tamo bili u Srbiji? Ja, ja. Da, da, da. Da. Dvije godine, ali? Koliko? Bio sam ja godinu dana. Kraći, znači. Ja, pošto sam ja bio hrantelj. A, da, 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 da. Mati bi bila sama, čeri se povodali, onda... To su bile ti beneficije tada, tako? Ja, ja. Da, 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 da. Tada hrantelji, u stvari hrantelji to oni su godinu dana služili, ako imao još nekoga hrantelje, onda ostane duže. Ja, puni rok. Da. Ona prava tradicionalna, kad kažu da cvrkne džezva. Ja. Bosanska, kažu. Bosanska. Ja. Koja vam je to kaha u životu? Imao broja? Više... Kako nam kaj, nego kosi. Na hiljade, jel da je na hiljade kahvi? Ovo ja mislim, nije na olovka, ne mere ispisati. Ja se išao ima, ovo nije to, ovo nije ozbiljno pitanje, ovo je, ja, ja ne znam broja svog. Zaki, da, po dva, tri put. A? Duže dvoje, pijemo danas tri put. Da. A obavezno kad neko ti dođe i nešto. Ma ne, to je sve nam. A što je Isa povedi? To je još što je ostalo, jel tako? Taču, malo. Ovo života malo što je ostalo, treba ga provesti ravnomjerno. Da, cigara ne ostavlja se. A, koliko dugo već? Pa 57 godina. Opa, maš. Da, pušim bez prekida. Nemate te goba? Ne, nikad. Nikakvi? U putu ima mlađi, skoro moja dva vijeka. Da. Puši on, kad pobavio, pogaš kašlje. Svako je za njih znao. Čitao se ovo, jel? Ja. A mnogi se čude ovdje u komšiluku. Kaže, ti tolike godine pušiš, a nikad ne kašliš. Ima nešto znači. Nije onda možda... O, zna šta. Dobro, mi to ne propagišemo, ja to ne koristim prvi, ali eto, zanimljivost, ima zanimljivih tih slučajeva. Ja volio da se nisam naučio, ali naučio se i neću da patim sam sebe. Snimao sam jednog djeda U Snježnici kod Teočaka i njemu je 90 nešto godina, a od svoje 9. puši. A, pa ja eto ga vreći nek ja. Znači on puši više nego što vi imate godina života. Ja vreći nek ja. Isto tako kaže, nit mu šta škodi, nit je kad imao problema. Eto hvalim ti ja. Do sad, elhamdulillah, mašallah. Vi Dervo ne koristite cigare. A ne smetaju vam? Smetam sad. A je sad smeta? Smetaju, tuš, sad osjetim.
druga napevi je mašini srca, zašto je upala. Kad pušim, otvorim prozor, nekad izidim, ulazim nekad napolje, kad su kada. Kad nije puno zima, izidim napolje pa pušim. Da. Kad je zima, onda otvorim prozor i eto. Hoćete da sad zatvorim prozor? Ne, ne treba. Pušim, ja tu više malo iz roka. Tušim, evo, već idu. Malo have da uđe, kak kažu. Evo. Vajgi. Kesa je lijekova. Da, imaj galon. Napravila jedno do malo orova, malo ljeljaka, pekmeza. Hitili pekmez pa da vajgi izutra. Vidiš, ti imaj. Znaha reče nam, uzmi mama ti babu. Domaći recept, oni. To je nježna. I ono tamo, ja samo odvadim voda što mi treba. A čija je to kesa? Moja. Ja samo odvadim, ja odnesam kesu. Moja. Nema šta nisam probao. Znaš, tu ti ja. Iz Amerike. Oj, to više stvarsinka. E, dosta je, dosta je. Hvala. Lijepo sam. Ne, ne, crna. Hvala vam da ste živi i zdravi. Živi si, vaša. Dervo, hvala vam na kahvi. Hvala na razgovoru. Nemojte mi šta hatert. Ne imamo šta. Meho, Husejne, zvančno. Hvala vam, vi ste nas obišli. Da ste zdravi i živi. Puno sreće i hajra i u svom poslu i... Hvala vam, hvala vam od srca. Da vaša porodica bude zdrava i živa, rodite i učite. Da vas stalo čuvao na putu. Sreću da vam dođe, god odali. Amin, hvala vam. Zdravlje, to je najbitnije. Zdravlje nam je najbitnije, sve će biti kad nisam zdrav. Jest. Mora sebi zaraditi i sve, a kad evo kako sad ja to reku, vidite, tabam jedna da izvinete, pa sinuo sam da izvinete, evo dva dana, predsjedući viko da me vuče, samo mi dođe, za nebe sam, samo da impak je, aman, jeka staji po glavi, aman i kroz uši, zavrta glava pa me baci na ode, aman. Oni kad hoće ja se podudare ono tu. I nisam nikog kod kajem dobra i ljuče i otpreko čir. Nemojte ime šta zamješta. Ne imamo šta sine. Nemoj ti nama. Hvala. Te vi. Nemoj ti nama, eto. Može sačuva. Hajde. Hvala vam. Zdravi. Sasreću obrati budu. Dervo, sjedite, Dervo, nemojte uvodat. Dobro, odsli kod nas opet. Ja, može, nije problem. Hvala vama, nemojte mi šta zamjeriti još jednom. Nemojte vidjeti. Eto, Allah imane. Allah imane, da si zdrav, izi, puno sreće i... Hvala vam. Amin. Eto, čućemo se mi. Sve najbolje. Hvala. Zatvori to. Aha.